5 kritičnih raskrsnica u Novom Sadu dobit će semafore i to po zahtevu građana. Za sada su postavljena 2 semafora, jedan na Telepu, a jedan na Grbavici, koji su trenutno pušteni u probni rad, a uskoro se očekuje i puštanje u redovan rad. Raskrsnica Somborske i ulice Jožef Atile dobila je semafor zahvaljujući inicijativi građana koji su pokrenuli peticiju, kako bi uticali na nadležne da se podigne nivo bezbednosti učesnika u saobraćaju. Također semafor je postavljen i na raskrsnici Miše Dimitrijevića i braće Rivnikar i on se trenutno nalazi pod režimom probnog rada. Ovi semafori će biti pušteni u redovan rad do kraja ovog meseca. Kada je u pitanju poštovanje saobraćajne signalizacije i propisa, proverili smo sa građanima da li i koliko poštuju pravila saobraćaja. Poštujem otprilike kao i svi, kad mogu, ali bitno je, treba poštovati. Gledam da ih poštujem, zaista. Poštujem svaki saobraćajni propis. A zbog čega mislite da je to važno? Pa zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih ljudi koji su učesnici u saobraćaju. I kao pešak poštujem sve saobraćajne propise, one su što se odnose na nas pešake. Ne vozim, nemam auto, ali zato imam lepo noge i štapac. Pa poštujem, da, poštujem. Tako kao što sam i rekao, 70% dovoljno. U toku su pripreme za postavljanje semafora na još 3 lokacije u gradu, pa tako nove semafore možemo očekivati na raskrsnici Temerinske i Šajkaške, Kisački Berislava Berića i Kisački bulevara Kralja Petra I. Postavljanjem semafora na ovim kritičnim raskrsnicama omogućit će se bezbednije, ali i brže i efikasnije odvijanje saobraćaja.